Dobro, ja nekako taj problem nisam imala, pošto sam živjela u Prištini od 99. Pa smo radili Maša i ja došli, ona je bila treći raz do osnovne škole, kad smo se doselili u Beograd. Bili smo u jednoj garsonjeri u braći Jerkovića, nameštena je bila garsonjera, kupili smo... Rešo smo prvo kupili, pa smo kupili onaj mali frižiderčić, pa... Pa eto. A nismo imali nešto naročito. Kupili smo ono, tri jastuka, tri jorgana, tri... jel? 10 peškira i... Tako, rende. Ja se kažem, to sve jeste ovo. Najgore dečije stvari, ovo i to se brzo prerasta. Jeste, kad su mala deca. Meni nije bio problem, kažem. Kažem, pa imaš nešto staro? Kažem, pa nemam ništa od starije od 2000. godine. Ja stvarno nemam ništa u kući starije od 2000. godine. Prosto je to tako, kad smo prodali stan u Prištini i lokal koji smo imali, kupili smo stan ovde u Beogradu. I onda smo taj stan malo prilagodili sebi, svojim nekim uslovima. Obično. Ništa ekstremno. Da smo shvatili da bez svega možemo. Uvek satim jedne skice iz mog života. Tu noć kad smo pretpostavili da ćemo sutra morati da odemo. A za Novu godinu je naša prijateljica jedna, koja se bavi trgovinom, išla, stalno ide za Sofiju i onda je donosila lepo posuđe te neke stvari. I onda mi je pokazala, bila i videla sam servis za 36 osoba. To je ogroman paket, kao dva televizora. I donela mi je. Smešna sam bila. Novine sa lođe pokupila i onda kaže mi Šilja, moj muž, šta radiš to? Ja kažem, pakujem servis. Kaže, nisi normalna, kakav servis? Gde ti je torba sa dokumentima? Tu je. Gde su slike? Tu su. Samo ako može na nogama to nešto. Nema šanse, 10 minuta. Aha. Dobro, nema vas. Ništa namazat ću preko ovog crvenog roze i gotovo. Pa da, pa bit će slično. A nema te acetom? Molim? I imamo acetom, donela mi bebi. Pa skinete taj. Donela mi bebi. Ose vapila se. Hvala vam. Bebi je nominovana pa mi je žao. Pa žuti... koji nam je svima drag. Žuti je onaj što skače, onaj hiperaktivan. Hiperaktivan. Žuti, on je dečko izuzetan. To je neverovatno. Neverovatno koliko je fizički spreman, koliko je jak. Neverovatan je. Koliko skače i uvisi u dalj. Koja brzina. I baby. I danas će gledaoci glasati. Pa kako bude. Nadam se da ćemo se vidjeti sledeće nedelje ako uspemo da uštekujemo novac. To zavisi od situacije. Šta se dešava i kako se dešava. Pa srećno vam, pozdravite mi Beograd. Hoćemo. Hvala vam mnogo, doviđenja.